Gost prilistavanja štampe, ove subote, Predrag Bošinić iz Lokalnog fronta. Dobro jutro. Dobro jutro. Srećna slava, mi smo vam prvi gosti na slavi danas. Istina, možda i jedini, zapravo ne možda, nego sasvim sigurno jedini. A, dobro, znači prihvatate ove preporuke. Kako ćete slaviti slavu u stvari danas? Pa, kao i prethodnih godina. Mislim, malo sam zatečen s obzirom na intimnost pitanja, smatrajući to zaista nekim intimnim izrazom koji svako od nas može da neguje u porodici, ne mora javno, ali ajde. Ali ne, ajde da se objasnim, zato što ono što sam ja čula to je da ćete imati nekakvu humanitarnu akciju, tako da bi nije bila namera da vas pitam ili vas moje kolege nisu dobro razumele. Mislim, dobro ste obavešteni, ali u principu tako slavim već nekoliko godina, odnosno od kada slavim. Nismo nikada imali širi krug prijatelja, gostiju, ručkove i ostalo. To je ujedno i neka vrsta odgovora na ovo vreme koje zapravo sve drugo nudi osim tu verziju hrišćanstva za koje se pravoslavlje izdaje, a to je milosrđe. Pa sad, ovo je baš vreme kad bi moglo to da se pokaže. Nije hrana jedina društvena potreba, niti potreba u društvu, ali postoje mnogo drugih načina na koji danas možete da budete hrišćani. Ovaj koji podrazumeva slavlje veselja je možda po najmanje prihvatljiv. Ono što nam poručuju to je da nije vreme za velika slavlja, za velika okupljanja. Imate li veru da će narod, da će ljudi koji slave, ona čuvena rečenica Sveti Nikola, pola Srbije ide, pola slavi, da će biti mudriji ove godine? Pa, hoće sigurno. Neko će biti mudriji zato što mora, neko zato što je oprezan i savestan. Ono što nedostaje u svemu tome, to je društvena podrška svakoj vrsti razuma. Stalno teramo neki inat, ali je najgore kada ga teramo sami sebi, jer on zapravo škodi ne samo nama, nego i ljudima u neposrednoj okolini. Zbog toga je stvarno važno ne terati inat sa razumom. Možete biti nekako sistemski osoba koja je uvek spremna na otpor i nepristajanje, slobode radi, ali ne, naravno, budalaštine radi koja može da ugrozi druge živote. A kome inat teraju? Ne znam da li ste gledali one kilometarske kolone na graničnom, na ulazu u Srbiju, evo sa portala našeg, sa N1. Dakle, na prelazima se čeka i po 6 sati i ljudi u automobilima su zaista ogorčeni, besni, ljuti, a opet požurili su da dođu u Srbiju što pre dok ne budu morali da budu testirani ili u karantinu? Dosta je teško sada govoriti ljudima posle recimo 10 meseci nekakvih jako teških životnih uslova da se uzdrže, da ne budu ovoljni. Oni moraju da osete da je to stvarna potreba i njihova i društvena. Dakle, ne možete vi sada naterivati ljude da se ponašaju na neki drugi način, nego prosto morate da se ponašate kao savesna osoba u koju se može imati poverenje u kriznim situacijama. Dakle, tako bi trebalo da funkcioniše država. Da to što govori ne izaziva odmah podozrenje kod ljudi, nego da u velikoj meri bude prijateljski savet i oslonac u svakoj odluci koja se tiče trenutno pandemije. Ljudi koji dolaze ovde nisu krenuli iz nekakve obesti. I njima je veoma stalo do jedinog perioda u godini, verovatno kada se viđaju sa svojim bližnjima. Svi su u nekakvim karantinima. Mnogo je teško. Ne možete vi sad ljudima da kažete samo još koju godinu se strpite. Nekima su te godine možda presudne. Dakle, u ovolikoj distanci među ljudima važno je sresti se, važno je videti bližnje, ali s druge strane postoji nešto što se zove ta odgovornost i prema sebi i prema društvu, a koja zaista ne dolazi sa državnog vrha i od ljudi koji su najodgovorniji u društvu za sprovođenje mera pandemije, jer ih ne doživljavamo kao ljude koji su u ovome sa nama, niti ljude koji znaju šta treba da se radi, pogotovo
da su dobronamerni prema nama. I otuda zaista se stvara kod ljudi neki inat, kao da nepristajanjem na mere koje su donete zapravo stvaraju nekakav otpor samo vlastima. U stvari je posljedica mnogo teža i opširnija. Da, ne treba terati inat razumu. Pretpostavljam da će to na kraju biti i naslov ovog našeg razgovora kad se pojavi na portalu, ali ajde da vidimo da li teranje inata razumu ono što se desilo sa PCR testovima. Dakle, poskupljenje PCR testa i uporno odbijanje nadležnih, evo juče Žaklini, da odgovore na pitanje šta je to poskupilo, da u jeku epidemije 50% poskupe testovi. Kome tu tera inat? Eto, to je upravo razlog zbog čega se ljudi vrlo često odlučuju na inat i smatraju ovu državu ne saveznikom u borbi protiv bilo čega, a pogotovo za neku dobru stvar. Vi ne možete da im verujete. Nikada ne govore iskreno. Lažu, i to dokazano na mnogo mesta i na mnogo konferencije za štampu, lažu i o podacima, i o merama, i o, evo vidite, ona traži sada na toj konferenciji koju ste pomenuli, sagovornica vaše koleginice Žakline traži dozvolu od nekoga tu iz kriznog štaba da sme da izgovori koliko je nešto koštalo. Dakle, stalno nas drže u nekakvoj zoni misterioznosti. Kako vi da takve ljude smatrate ljudima koji o vama brinu ili da ih smatrate saveznicima u borbi protiv ove bolesti? Dakle, prosto imate potrebu da to što su oni nametnuli, a to je neko nepoverenje, vi na to odreagujete do kraja. Da im vi pokažete da ni vi njima nemate poverenje. I to je sasvim prirodno kod ljudi. Dakle, nisu ljudi bezobrazni svi, niti je inat osnovna namera ljudima, nego je prosto reakcija na ponašanje državnih funkcionera. U ovakvim okolnostima, dozvolite mi samo jednu rečenicu, kako bi trebalo da funkcioniše država, je prvo da se uredi tok informacija i da se da sloboda medijima, a ne samo društvenim mrežama, da bi se sprečilo dezinformisanje, da bi mogla normalno da teče informacija. Potom sakupite sve društvene autoritete u svakoj oblasti i kažete im da predlože mere tako što će jedni drugima sugerisati šta može, a šta ne može. Potom te mere donesete i zamolite ljude, ukazujući edukativno i savjetodavno zbog čega je važno da primenjujete te mere. A posle tog nekog perioda privikavanja na te mere, idete i neselektivno kažnjavate za nesprovođenje mera. To možete zato što vam ljudi veruju zbog ova prethodna tri procesa. Tako treba da funkcioniše država u koju se ima poverenje. A tako i izgleda država koja mari za svoje građane, koju je stalo do dobrobiti ljudi koji u njoj žive. Ali da li nas treba da bude sramota i stid, kao što premijerka kaže da testovi nisu poskupili da bi napunili budžet, da je to glupost epskih razmera i da medije koji tako izveštavaju treba da bude stid. I to je njen odgovor na pitanje isto, šta je poskupilo pa su poskupili testovi. To je bezobrazna zamena teza. Niko nije rekao i niko nije tvrdio da se puni budžet. Mi u ovoj državi i nemamo mnogo zamjerki na to kako se puni budžet, jer ga mi punimo. Mi imamo zamjerke na to kako se on troši, kako se prazni. To su naše zamjerke na funkcionisanju ove države. To kako se puni budžet svako od nas jako dobro zna. Dakle, ta zamjena u kojoj neko nama prigovara za nešto što nismo rekli je toliko česta, ali toliko karakteristična za ovo vreme odsustva razuma, da ne treba posebno nešto da se komentariše. To je samo ono što izaziva bes prema ljudima koji zapravo odlučuju i donose najvažniju odluku u državi u ovakvim nesrećnim vremenima. Da li ste kupili onaj kućni test koji nije za kućnu upotrebu? Nisam, zato što prvo ne umem, mislim, ne bih to sebi dozvolio da se tako nešto ozbiljno od medicinskih sredstava koristi u mojoj kući. Ali nešto što je, samo da ovo objasnimo, dakle, ko ovde ne zna šta radi, ko je tu sad teranje inata, ako je najavljeno preko medija da se pojavio u apotekama kućni test da ljudi mogu kućama da rade, juče čujemo nipošto ga ne radite kod kuće,
već idite kod zdravstvenog radnika, a ljudi izbjegavaju da idu kod zdravstvenih radnika jer su gužve. Dakle, imate li osjećaj da se tu zna šta se radi? Pa to i jeste karakteristika ovog vremena. To neko odsustvo poverenja svih u sve zapravo dovodi i pravi najveću štetu i dovodi nas u neku situaciju socijalne neizvesnosti koja jeste najveći problem današnjice. Mi nemamo neku izvesnost ni za naredna dva mjeseca. Istina, Srbija nije nikad bila neko mjesto gdje bi se moglo praviti dugoročni planovi, ali sad smo stvarno ostali bez planova i to nas dodatno ne deprimira, nego nas stvarno povremeno dovede do besa, a nekada do depresije, jer ne znate, niti možete planirati, niti znate sa čim možete da računate u nekakvoj neposrednoj budućnosti. A ovo što govorite sada o testovima koji su se pojavili u apotekama, ima nekoliko vrsta testova, imam nekoliko mogućnosti da se i nabave i kupe testovi. Međutim, ta zabuna je nastala iz nekakvog nepostojanja hijerarhije informativne službe. Dakle, zna se ko u jednom društvu može da vam sugeriše kako se nešto koristi i da li se koristi. Vi nećete slušati komšiju koji se bavi elektromotorima kako se koristi test za odnosno PCR test ili neki antigeni test za ovu bolest, ali ste prinuđeni baš takvog komšiju sad trenutno da slušate, jer nemate poverenje u one ljude kojima to društveno pravo pripada. To su lekari, struka, koja već je to. Vi zamislite koliko često smo izbjegli da kažemo struka, jer su ju upropastili preteranom i upotrebom i zloupotrebom u posljednjih nekoliko mjeseci. Dakle, vi nemate struku koju ćete pitati. A inače bi bilo sasvim logično da se neko, želevši da rastereti zdravstveni sistem, pojavio i rekao postoji test, ovo je što možete koristiti u domovima, to su ovi antigeni testovi, u principu ono što rade dijabetičari relativno često, možda možete i vi kod kuće da uradite, a ovo ne možete da primenite kod kuće, ovo košta ovoliko, ovo košta ovoliko, imajte na umu ovo i kao što i za sve važi, važi i za vas. Ovo vam u društvenom sistemu nekakvih potvrda važi kao test, ovo vam neće važiti. Mi nemamo te autoritete. Ne da ne postoje, nego im ova država ne daje šansu. Dakle, nije da tačno da mi nemamo lekari, nego su lekari potpuno zauzeti svojim obavezama ovamo, a s druge strane potpuno diletanti, laici se bave preporukama i još se bave zamenama teza, kao što malo prečusimo. Mhm. A da li je onda inat teranje razumu ili mi baš svemu moramo da nađemo manu? Vidite li išta sporno u tome da u sklopu pomoći samostalnim umetnicima, piše danas, i pojedini estradni radnici dobijaju pomoć i to je 90.000 dinara, milioneri i siromašni glumci u istom košu. Dakle, da li vam je ovde problematično to što su neka imena, ajde, ne moram ni da ih navodim, znam da ste pročitali to da su dobili pomoć. Pa jesam. Uhum. Jesam, ali kako da vam kažem, ja bih voleo da postoje nekakva pravila koja u nekakvim marginalnim svojim delovima mogu da donesu korist tamo gde nije neophodna ili da nanesu štetu opet tamo gde je bila najmanje očekivana. Ali ovde je odsustvo pravila. Mi kada donosimo, mi ne promišljamo ni te marginalne greške. Mi. Govorimo o nama kao društvu, znači se najčešće odnosi na funkcionisanje državnog aparata. Te odluke koje donose opet dodatno opterećuju naš razum, a to zapravo dovodi do onog besa, odnosno neke vrste nepristajanja na bilo šta što ovakva vlast donosi. Baš zbog toga što izgube poverenje, da donose vrlo loše odluke, neselektivno se primenjuju zakoni, to dodatno razbešnjava i sve u svemu stvara se jedan opšti javašluk u kojem samo oni koji su gramzivi i alavi dobro prođu, a mi smo nekako tu kolateralna žrtva i to nije na duge staze dobro. Mislim, da nije na duge staze, nije dobro uopšte, ali nije dobro po njih. Na kraju se neće dobro završiti kada se taj bez bude razlio. Svi se negde sada
odgovorni ljudi uzdržavaju zbog velikih posljedica koje bilo kakav bunt u ovom društvu može da izazove zbog posljedica koja nosi zaraza. Ali ne bio im ja u koži nakon ovoga. Ovo stvarno mnogo zatrpalo eksplozivnog materijala u društvu. I mislite da će ta tačka ključanja doći posle ovoga? Hoće. Hoće. A da li onda razumete, evo pričamo o umetnicima, upravo je tačka ključanja juče bila ispred Skupštine. Jedan od umetnika, Andrej Josifovski, pijanista, je postavio skulpturu falusa ispred i kaže upozorenje vlastima na šta troši pare. Naravno da je skulptura sklonjena, ali da li je to jedna vrsta bunta koja je efektnija od čak protesta, na primjer, ili ovaj gest pojedinca? Nisam siguran šta je efektnije i efikasnije. Čak nije ni na nama da procenjujemo. Mm-hmm. Svako treba da izrazi to što osjeća na način koji pripada ili njemu, ili njegovoj prirodi, ili njegovoj profesiji, u meri u kojoj to ne narušava sva ta prava kod nekog drugog. Dakle, to je mnogo jednostavno. Čovjek i umjetnik svoje pravo izražava na način na koji ume i koji mu je najprirodniji i sasvim je u redu. Ali da li je efikasniji od nekog protesta, bojim se da nije. S tim što protest nije najčešće efikasan protest i oni koje smo imali, i istorija nam pokazuje u kojima smo učestvovali, nikada nisu bili uspješni kao planirano sredstvo otpora, nego kao neposredan i autentičan izraz. On je protest koji uspeva je urlik protiv nepravde. Njega ne zaustavljate, ali niti možete da ga planirate. Zato i mislim da će i ova država i ovo društvo najviše štete imati od toga, a istovremeno mislim da će na kraju to možda doneti preokret u ovoj državi. A ko će dovesti do te tačke ključanja o kojoj smo malo pregovorili? Hoće li to građani biti u stanju da urade sami, kao što mi se čini da ste nekako rekli, ili je za to potrebna ipak politička partija i političke snage organizovane? Sve manje verujem u strukturisani i strukturno organizovani politički pokret kada su ovakve stvari u pitanju. Mi trenutno sa vlastima ne delimo gotovo ni jednu od moralnih vrednosti. I mi ćemo se pre ili kasnije, ja bih voleo pre, podeliti po jednoj moralnoj osi sa njima ili protiv njih. A da li je to protiv njih strukturno organizovano i da li je to neka partija, bojim se da nećemo ni morati to da radimo zbog količine nezadovoljstva koja raste na ovoj strani. Ja sve manje verujem da je ta neka organizovanost i formalno udruživanje dobar odgovor na ovo što je nama zapravo najveći neprijatelj i da ćemo mi svi, dakle, ne jednako razmišljajući, nego ljudi koji delimo osnovne, elementarne ljudske i društvene vrednosti biti sa jedne strane, a oni ostati sa one tamo. Njihov je zadatak i njihova je uloga trenutno da tu liniju što više zamagle i da je zamute, da se ne vidi tačno ko smo mi, a ko su oni, jer se tako sprečava sukob i ja ih razumem što to čine. Ali to na kraju neće biti moguće, niti dovoljno, povući će se ta linija i neće baš biti onako kako su oni planirali na kraju. Mm-hmm. A sad, da li to što vi pričate govori da ni sama opozicija, mislim na partije, da više možda nisu ni važne. Pojavilo su se dva intervjua, dva lidera Narodne stranke. Jedan je Miroslav Aleksić, izašao je u Blicu. I samo da nađem, gde on kaže da će Đilas zapravo odlučiti o tome hoće li se opozicija ujediniti ili razjediniti. A na petoj strani u Danasu iz iste stranke Zdravko Ponoš kaže udružena opozicija je trenutno u blokadi. On kaže da su iz medija obavešteni da na izbornim uslovima separatno rade stranke, dakle da ujedinjena opozicija razjedinjeno radi na izbornim uslovima.
Dakle, da li je ovo što ste vi sad rekli oduzima uopšte važnost svim ovim partijama, da su to, eto, neke skraćenice samo? Važnost vam može oduzeti onaj koji vam je i dao. Dakle, ne može vam važnost oduzeti ni jedan medij ako vam je prethodno nije ponudio. Onaj ko vam daje važnost u politici su oni koji podržavaju vaš politički stav. Dakle, to su vaši ili glasači ili ciljna grupa koje se obraćate i ona vam daje na važnosti u onoj meri u kojoj je ona društveno u prilici da izrazi taj svoj stav. Dakle, da li imamo pristup medijima, da li taj neko ko vas podržava ili misli nešto dobro vama, može da dođe do medija da to isto kaže. Dakle, to ko je oduzeo relevantnost određenim političkim subjektima nikako ne može biti niti trenutno neko na vlasti, niti neko u medijima. Prosto morate da se izborite za svoju političku relevantnost na ovaj ili onaj način. Dakle, ili stalnim angažmanom na dostupnim medijima ili na neki drugi način. Ali da sada ne odemo u tu stranu ko šta kome daje u društvu, to je možda i suviše poznato. Izbori jesu način da se prepozna određena društvena uloga i svake političke opcije. Međutim, imajući u vidu da mi nemamo izbore u suštinskom značenju te reči, pošto je etimološki onako prebrisano značenje reči izbori, mi nemamo jasan stav, a i ne možemo doneti jasan stav o tome ko je politički relevantan u ovoj zemlji, jer su uslovi za sprovođenje tih izbora stvarno jadni, nego se sada dovodimo u situaciju da mi iz, uslovno rečeno, svi mi iz opozicije se međusobno raspravljamo, a sa druge strane imamo vrlo unisano obaveštavanje o tome šta se radi u vladajućim partijama. I odmah da vam kažem, neće nam niko oduzeti pravo da se raspravljamo. Neće niko nikada nikome sprečiti pravo da kaže šta misli o opozicionoj partiji, a da je to pritom loše mišljenje, zbog toga što je opoziciona. Jer ne dajući mišljenje i ne sprečavajući loše ponašanje i stranaka iz opozicije, vi ih praktično legitimišete za neko buduće vreme. Vi im dajete pravo i prostor da učestvuju u budućoj državi i praktično uvodite na mala vrata ono što ne želite i što ste mislili da apsolutno nije dobro, da bude jednog dana deo države, deo vlasti ili aparata na koji vi računate. Dakle, dobro je imati kritičke stavove jedni prema drugima, preterana su očekivanja od udruživanja, svako formalno udruživanje sada je zapravo nekako zamagljivanje, odsustvo aktivizma i svega ostalog, a s druge strane, slažem se da je veliki problem što naspram sebe imamo vrlo jednoumnu partiju, odnosno partije koje, kada se posmatraju spram nas iz opozicionog spektra delovanja, deluju kao kamen koji je nedodirljiv. Međutim, neće niko od nas sam pomerati kamen, jer i u Egiptu su one piramide pravljene kada je blok od ne znam koliko hiljada tona bilo nemoguće pomeriti, pa danas odlazimo tamo da vidimo kako to izgleda. Dakle, mi zajedno, mnogo nas, može pomeriti mnogo teže blokove od nekakve političke partije koja je zasnovana na klijentelizmu i na korupciji. Da. I sad, pošto kažete nemamo izbore i treba kritikovati i opoziciju, dođemo do dijaloga o kome svi govore i da li je emisija koja je pre dva dana emitovana na RTS-u Reč na reč, da li je to bila debata, da li je to otvaranje RTS-a ili je to, kako je neko rekao u tekstu u Danasu, zapravo samo takmičenje u brzom govoru. Jesu li oni koji su pristali da učestvuju u toj emisiji zapravo ispali naivni ili ispali hrabri igrači koji idu na glavni teren da igraju utakmicu? Po mom skromnom sudu ni jedno ni drugo. Nema tu neke velike hrabrosti da odete i da govorite u takvim emisijama. To su u svakom slučaju nekakve prilike koje svako od nas treba da proceni u kojoj meri mu doprinose, u kojoj štete u političkom delovanju, da li će da učestvuje. Ali istovremeno ne vidim ni tako olaku osudu da su naivni ispali. Mislim, nešto se
nešto se tu desilo, što ni ja sad nisam sasvim siguran šta je tačno, kada je moguća ta emisija na RTS-u i sinoćna na Prvoj. Ovo je jedno od retkih prilika da smo mi videli ovog njihovog simbola svega u studiju sa još nekim, osim sa voditeljkom, odnosno voditeljem. Dakle, nije ovo, nije da se baš ništa nije desilo, ali, kako da vam kažem, da citiram onaj crtani film, nije da im ne verujem, ali ne verujem im. Dakle, ovo je opet deo nekog njihovog plana, ne znam na šta su ciljali, potrudit ću se da im ne uspe. A da li ćemo prepoznati tačno metode njihovog medijskog nastupa, nećemo dok ne upoznamo mehanizme zapravo plaćenog marketinga na kojima ta stranka počiva. Znate šta, najlepše vam hvala. Pročitali smo novine. Najlepše vam hvala što ste ovo jutro proveli sa nama i srećna vam slava još jednom. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Predrag Voštinić bio je naš gost. Ostanite uz